Ovo je mi stvarno govor. Zadnjih tih par godina prije to bilo, bili smo posebni, bili smo voljni drugi svojili Hajduka, ali ovo stvarno zadnjih par godina, to je nemoguće dobro. To je nam jedna obaveza da to se prezentiramo na ozbiljan način, da imamo s velikim srcem, ali da učimo iz prošlih utakmica da mora se koristiti glava, fokus na nogomet. I to je samo normalno 12 igrač jako bitan, ali opet na terenu je nogomet 11 protiv 11 i mora biti fokus na nogomet.